Opština Stara Pazova je u okviru aktivnosti Saveta za bezbednost saobraćaja počela podelu 230 autosedišta roditeljima dece rođene u periodu od 1. januara do 31. decembra 2020. godine. Uručivanje autosedišta za prevoz dece od 9 do 36 kg zbog epidemiološke situacije organizuje se po mestima Staropazovačke opštine pojedinačno. Danas su svoja sedišta dobile bebe iz Nove Pazove. Sva oprema je sada trenutno skupa, tako da svaka pomoć nam je naravno dobra došla. Ja sam trud ponovo u drugom stanju, tako da ćemo imati još jednu bebu, tako da naravno da nam znači. Iako je bio raspisan javni poziv za dodelu besplatnih autosedišta, lokalna samouprava nije obezbedila sedišta samo za decu čiji su roditelji učestvovali na konkursu, već za sve prvorođene bebe u protekloj godini. Jedna jako lepa akcija koju ćemo sada tradicionalno sigurno i u buduće nastaviti da radimo i svako dete na opštini, kako ste rekli, koje je rođeno 2020. godine, prvo rođeno dete dobit će sedište. Gledat ćemo da to proširimo sljedeću godinu, da što više dece dobiju, da se bezbedno voze. Znamo koliko je to bitno i koliko su nam uopšte važna deca, koliko je bitno ta bezbednost saobraćaja. I mislim da sve ono što uložimo u ovakve projekte, da to zaista višestruko vredi našim građanima, naravno je pre svega deci. Rukovodstvo opštine je najavilo nastavak akcije, te će u cilju doprinosa bezbednosti najmlađih putnika u saobraćaju i podrške bračnim parovima u odgajanju dece, autosedišta za decu biti dodeljivana i tokom narednog perioda.